A reći ćete za ono o čemu vi govorite za 8000 ljudi. Kako ćete to da objasnite nekome? A kako ćete da objasnite da nije genocid nad Jermenima sa 1,5 milion ubijenih Jermena koje su Turci pobili? I Turci su, naravno, sponzori rezolucije protiv nas. Ali nije to protiv nas, to je civilizacijska vrednost. Pa pošto je civilizacijska vrednost, bit će mnogo civilizacijskih vrednosti u budućnosti. A onda ćemo, samo me puste završim, a onda ćemo, pošto sam shvatio da NATO zemlje ne mogu da nas pobede ni u čemu, u Ujedinjenim nacijama, osim kad se skupe zajedno sa islamskim zemljama, a onda sam rešio da, pošto su nam ovako lepo partnerski napravili celu ovu priču zarad civilizacijskih vrednosti, a zarad civilizacijskih vrednosti mi ćemo sada budemo birani dokle god hoćemo, kako god hoćemo, kao nestalna članica Saveta bezbednosti, koliko god puta možemo, mora da budu prekidi i tako dalje, pa mora se vrti određeni krug. E sad, lepo, pošto ste se kandidovali sa dve NATO zemlje iz Istočne Evrope, sad ćemo da ih počistimo da dobijemo tri puta više glasova nego bilo koje, nego te dve NATO zemlje zajedno, jer smo u mogućnosti da dobijemo tri puta više glasova od njih. Jel? Pa nego šta? Pa da su nam NATO zemlje protivnici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, mi nikakvih problema ne bismo imali. Nego su iskoristili ovu priču sa islamskim zemljama, ja, i to je ono što za nas predstavlja problem. Jer dobar deo naših partnera iz islamskih zemalja, koji nikada ne bi glasao protiv nas, će glasati protiv nas. I to je jedini način. Inače, NATO zemlje da vas pobede u Generalnoj skupštini, to je mnogo teško. A šta time mi poručujemo?